Ove 4 godine su protekle baš brzo. Samim tim bilingvalno odeljenje nam pruža mnoge mogućnosti pri upisu na fakultetu. Dobijamo sertifikat da smo završili kao francuski jezik i da možemo da studiramo i u drugim zemljama gde je francuski kao formalni jezik. Ne kajem se što sam upisala ovo odeljenje i prave prednosti će tek da se prikažu.